I za kraj imam jednu dobru vest možda za sve ljude. Objavili ste kako u Žagubici pronađene overene rezerve od 500 tona zlata. Našli smo još jedno mesto u Srbiji sa mnogo više zlata nego u Žagubici. Ana, da ne govorim tačno mesto još. Sjatit će se svi. Dobro, zna nas dvoje gde je to mesto, tako da ne pokušavate da saznajete dok ne dođemo da radimo svoj posao. Inače, kako se sazna, skoči cena svega puta 10, puta 50. Više država ne može da radi svoj posao. Tako da, našli smo prema prvim preliminarnim izveštajima vrše se tu dodatne provere, ali jedan od prvih 100, a možda i bolje od toga, nalazišta zlata u celom svetu. Tako da smo imali pameti da iskoristimo litijum, a ne da bude moja Bolivija sad, kineski CATL.